Predmet ovog video sadržaja jeste da ilustruje kompleksnost problema parametarske identifikacije. Postupci identifikacije imaju za cilj dolazak do modela sistema na osnovu eksperimentalnih podataka. Mi ovde hoćemo da ilustrujemo jednostavan eksperiment i jednostavan postupak identifikacije. Koristimo eksperiment sa toplotnim protokom struje vazduha. Aktuator je grejač, ventilator potiskuje vazduh kroz tunel preko grejača. Od brzine vazduha i pozicije senzora u cevi zavisi kada će promena temperature vazduha biti detektovana. Ovo je proces sa čistim vremenskim kašnjenjem. Struktura laboratorijskog sistema koji koristimo je upravo ilustrovana. Računar generiše step pobudu temperaturnog procesa i istovremeno snima odziv sa senzora temperature u cevi. Senzor može biti na 3 pozicije u cevi. Izvode se 3 sukcesivne eksperimenta pod istim uslovima i sa pauzom od 1 minuta. Ambijentalni uslovi su isti. Perioda odabiranja je 0,11 sekundi, izvodi se eksperiment sa otvorenom povratnom spregom, za isti step ulaz se ne dobijaju sasvim isti izmereni izglasi. Zato se i matematički modeli koji se računaju iz snimljenih ulazno-izlaznih podataka takođe razlikuju. Postavlja se pitanje koji model procesa odabrati i zašto. Diskusija tog pitanja se ovom prilikom prepušta studentima. Teorijski tipični odzivi na step pobudu su prikazani na slici. Ilustrovano je i kako se sa vremenskih odziva mogu pročitati parametri modela. Sa druge strane, eksperimentalni odzivi nisu tako idealni i u ponovljenim eksperimentalnim realizacijama nisu ni identični.